znate to? Nemoj me grliš. Sve će biti, Mile, kako veliš. Kako veliš i kako poželiš. Dobro. Godina ispred ovih kamera nije bilo Olivere Katarine. Proglašene za još jednu ozloglašenu Srpkinju. Sada najzad pred vama i ona će vam ispričati zašto je stvarno nije bilo i ko je bio uzrok velike zavjere ćutanja oko nje. Olivera Katarine. Dobroveče, Olivera. Dobroveče. Nije vas bilo zaista punih 15 godina. Kada su vas zvali u emisije, bili su to opet isječci iz šik-šok glamura vaše karijere, ali nikada niste pričali zašto i ko je odgovoran za to da se sklonite sa scene. Pa retko su me izvali, moram da priznam. Veoma retko. Pa u ovim teškim vremenima, kada se dešavaju užasne stvari svuda oko nas, baš noćas kad sam razmišljala o tome da eto, posle toliko vremena ja treba da govorim o delu svoje sudbine, bilo mi je malo i smešno. To je samo kap u moru. Ta moja priča ne bi bila nikome interesantna, a ja želim da je ispričam samo zbog toga što ona može biti neka opomena za budućnost i neka vrsta moje molitve da se takve stvari ne dešavaju u našem narodu generacijama koje budu dolazile. Ja sam tamo žena
sve dok diše. Ja volim da uzimam, ali neću da dajem. Vremena malo imam, za druge sve dok traje. Hoću da drugi ćute, dok govorim jače. Kada mi ljube skute, cipele mi svlače. Hoću da živim, pijem, da igram, pevam, sviram, kockanjem nova zberem, sa svima hazardiram. Voljena da sam, hoću da ništa ne izgubim, da spavam danju noću, ali i da ljubim. Da se podsjetimo generacija od kojih ste vi postali, to su vaši čunevi djedovi Solunci. Jeste. Jeste. Ovako, ja sam po ocu iz familije Petrović, poreklom iz Hercegovine. Tamo se sada ratuje oko Nevesinja. Odatle moji su došli nekada u Valjevo i moj otac, rođen Budimir Petrović, u Valjevu. To je bila jedna mnogočlana porodica. Moj otac je 13. dete. Po majci sam isto tako, potičem iz jedne isto velike porodice. 7 je dece bilo od dede Ljubomira Jovančića. Oni su iz Dobanovaca, to je tu 20 km od Beograda. Jedanput ste rekli da ste rasli između crkve, škole i mostova. Jeste, ja sam rođena u Beogradu, u Pop Lukinoj ulici, pored mosta, i moj život je u stvari obeležila reka, most, crkva, patrijaršija i škola, pošto sam u tom najlepšem delu Beograda rođena i tako to je obeležilo moj život. Da li vam je otac zabranio da se bavite glumom? Jer poznat je vaš odlazak u Pariz vrlo rano, sa 19 godina ili 18 ste otišli. Pa jeste, ja sam odrasla u jednoj patrijarhalnoj sredini, veoma sam strogo vaspitavana. Kod mene je važilo prvi zraci sunca kada zađu da se mora biti u kući. Najlepše stvari koje su ostavili onako najupečatljiviji pečat u mojoj ličnosti, to je bilo ono što se dešavalo kod dede, jer sam ja svakog vikenda odlazila kod dede tog Solunca, što vi kažete, koji ima silne medalje, koji je bio posle prelaska Albanije dugo u Francuskoj, posle 8 godina vratio se. Deda je bio strog i pravičan, tražio je da bude reda. Za vreme ručka morala se čitati molitva, mnogobrojna porodica je morala da ustane, deda je ustajao, čitao se Oče naš. Sad, pošto je tu bilo dece komunista, poneko dete se zakikoće, deda strogo samo mrdne obrvom, dete mora da ide odmah van stola i biva kažnjeno da nema ručka toga dana. Deda je sačuvao to, preneo je na moju majku i moja majka je sačuvala veru u meni. Iako je otac bio partizan, moj otac Budimir Petrović bio je kapetan broda i učestvovao je u onim bitkama na Batini, onim teškim bitkama za vreme ovoga rata, gde su mi i braća bila, mali brat po mojoj majci, i bio je među onom decom na Sremskom frontu. Baš kada su hvatali Lera, bio je kod generala Baste kurir. Ja ga majko luda volim,
se podsjetimo tog odlaska u Pariz samo. Spakovali ste se jednog dana i otišli u Pariz. Da, ja sam od uvek želela da budem umetnik na sceni. Tako da sam kao vrlo mlada devojčica još u osnovnoj školi igrala glavnu ulogu Pepeljuge u današnjem Bošku Buhi. To je režirala jedna talentovana Ruskinja Sofija Velikova i kasnije igrala sam balet klasični 5 godina i želela sam da postanem glumica. Međutim, moj otac se nikako nije slagao sa tim. On je smatrao da ja treba da se bavim nekim ozbiljnim zanimanjem jer je smatrao da je gluma neozbiljna stvar i nedolična za žensko dete. Koji pravi Srbi. Jeste. Nikako nije želeo to i upisao me na silu on uz saglasnost i neki tajni ovako dogovor sa mojim tadašnjim dečkom, sa mojom prvom ljubavi, da se ja upišem na pravni fakultet. I ja shvatim odmah na pravnom fakultetu da je to sve jedna greška, da ja samo moram biti glumica. I ja jednostavno posle 2 meseca, kad mi je tata bio u Nemačkoj, pošto je on putovao po reci, ja uz saglasnost majke, sa ono malo novca koje je moja mama mogla da prenese svojim pasošem i ja sa svojim, ja sam otišla u Pariz. Mama me ispratila do Venecije, misleći da ću ja tu da shvatim da ne smem otići sama, jer bez adrese, bez poznanika, bez ikakve garancije, ja sam ipak otišla. I tu u Parizu sam ostala godinu dana, učila sam jezik da mi ta godina ne bi propala i kad sam se vratila, onda sam ušla na akademiju. Nemoj ići na bunker, ubit ću te. Jes, pa da mi posle kažu da sam zbog tebe pošao u rat. Zašto baš ti da ideš? Zato što te volim, pa mi onda ništa nije teško. Poljubi me. Poljubi me bar na rastanku. Poljubi me. Ima vremena posle rata. Ako se ne vratiš. Ti znaš moj san. Ovo je moj grad. Ovde sam ja rođena. Ovde je stanovao Uča. Tu. A ovde neki policijski pisar. Izvolite. Izvolite. O, pa. Već na 2. godini akademije sva pozorišta su bila otvorena za vas. Svi su vas zvali. Jeste. Ja sam imala zaista sreću tada da sva beogradska pozorišta su se bukvalno otimala da me uzmu u angažman. I ja sam tako već posle 2. godine igrala Koštanu u Narodnom pozorištu i igrala jedno 10-ak uloga, nešto u Ateljeu 212, nešto u Narodnom pozorištu. Međutim, čim sam otišla zbog jednog filma u Cannes, ja sam strogo kažnjena u Narodnom pozorištu otkazom. Bilo vam je čak neko suđenje inscenirano, famozno. Jeste, mislim, bilo je pravo suđenje. Glumica Divna Đoković bila je predsjednik toga suda gde se meni vrlo ozbiljno sudilo kako sam se ja usudila da odem u Cannes i da ostavim ovde predstavu. Međutim, ja sam imala normalnu alternaciju. Ljalja Koncić je bila meni alternacija, predstava je normalno išla. Ja sam na vreme sve to obavestila. Međutim, ipak ja bivam isterana iz pozorišta, kažnjena otkazom. O tome se tada dosta pisalo i posle toga ja više nikada ne dobijam mogućnost da zaigram ni u jednom pozorištu. Znate, sve do moje udaje za političara, za Miladina Šakića, ja sam bila maženo dete Beograda i miljenče novinara. Čak je meni bilo vrlo teško jer je toliko pisano o meni da sam ja morala da stižem tu popularnost svojim delima. Ja sam kasnila u stvari jer je na velika vrata se pisalo o meni svuda, a ja sam
bila na početku karijere, tako da mi je to jako teško padalo. Međutim, posle udaje za političara naglo se menja situacija potpuno. To je neverovatno. To šta se tu sve pisalo o meni, kakve su se laži proturale, počev od toga da sam stan dobila od kuma tadašnjeg predsjednika Branka Pešića, a čak ni moj muž nikada nije dobio državni stan, nego smo kupili stan. Pa onda razne stvari, skandalozne. Pravljene su neke lažne ankete u kojima navodno ljudi traže da se ja sklonim, da je mene dosta. Lažna pisma čitalaca koji uvijek... Lažna pisma čitalaca. Ja sam to sve dokazala da su to lažna pisma. Međutim, znate kako to ide sa demantima, to... Jednom riječu, ne zna se šta je gore. Otjeraju iz zemlje. Hteli su u stvari, neko iz vlasti, iz vrha vlasti je hteo da ja jednostavno budem neprijatna narodu, da me narod omrzne, jer narod stvara otpor i onda te to udaljava. Kako konkretno mislite kad kažete iz vrha vlasti? Mislite da je to išlo od samog Broza ili niže? Pa da vam kažem, iz samoga vrha, tu negde oko Broza, to je sasvim sigurno, jer ja znam da je recimo predsjednik tadašnjeg komiteta partije u Beogradu tražio da se ja skinem sa televizije. Recimo posle jedne emisije gde sam se pojavila u Narodnoj nošnji i gde sam pevala izvornu narodnu muziku. Znate, sve dok sam pevala samo ciganske pesme, još je to bilo tolerisano. Onog momenta kad sam počela izvornu narodnu srpsku, odmah je to zasmetalo, odmah je traženo da se ja sklonim. I ja sam sklonjena. Ja sam se u stvari sa publikom pozdravila posle filma, posle u stvari one emisije Zarudela Zora na Moravi, gde se pojavljujem sa izvornom grupom seljaka sa duvačima. Ja sam u stvari dovela duvače, dovela izvorne grupe i posle toga ja bivam sklonjena. Aj sad mi onu našu da otpevamo. Ajde! Ajde! Ja sam mlada žito žela, moj dragi veco, gledam bio žito dito i snove pripezo. Ja sam mlada žito žela, moj dragi veco, gledam bio žito dito i snove pripezo. A ja mala, pa mu izmicalam, ja vredna mala, pa mu izmicalam. A ja mala, pa mu izmicalam, ja vredna mala, pa mu izmicalam. Kako od brega kupi klatnje veše, u krstine snoplje meče i dobro priteže. Znaš ti kako od brega kupi klatnje veše, u krstine snoplje meče i dobro priteže. A ja mala, pa mu izmicalam, ja vredna mala, pa mu izmicalam. A ja mala, pa mu izmicalam, ja vredna mala, pa mu izmicalam. Žitožanjem kao vila koda kosom kosim, belu suknju čitaricu do kolena nosim. Žitožanjem kao vila koda kosom kosim, belu suknju čitaricu do kolena nosim. Radi stiže, sve bliže i bliže, joj dragi stiže, sve bliže i bliže. Radi stiže, sve bliže i bliže, joj dragi stiže, sve bliže i bliže. U to vreme su forsirani pevači iz drugih centara, kao recimo Tereza Kesovija. Ona imala mogućnost da bude recimo po 30 puta godišnje na televiziji, ja samo za Novu godinu. Ja sam recimo rođena u Beogradu, nikad nisam pevala na Beogradskom proleću. Jedanput je bio pokušaj, međutim i tu sam minirana i tada je pevala Tereza Kesovija. Terezu su dizali u nebo, a mene su tako uvek. Sve moje uspehe oni su ni podaštavali. Ono što u svetu uradim, to se ovde ne prenosi ili se prenosi minimalno.
tako da narod slabo i znao šta se sa mnom dešava uopšte stvarno po svetu. Nalazimo se iza kulisa Olimpije, to je najveći parijski muzikal koji se nalazi na velikim bulevarima, odmah pored opere, dakle u srcu parijskog centra. Došli smo ovdje stoga, kao što vidite, ovdje užasna gužva, ima jako mnogo sveta, program je počeo. Došli smo stoga ovdje da bismo vam predstavili Gilberta Bécaud i Oliveru Vučo koji zajednički nastupaju u programu Gilbert Bécaud. Dozvolite mi prema tome i dozvolite da uđem unutra u ložu i da vam predstavim Gilbert Bécaud i Oliveru Vučo. Bonsoir, Monsieur Bécaud, bonsoir, Madame Olivera. Monsieur Bécaud, je suis très heureux de pouvoir la possibilité de vous présenter à la télévision yougoslave. Monsieur Bécaud, je voulais vous poser une question. On dit, je fais l'allusion à la presse écrite et à la presse parlée ici à Paris, on dit ici que vous êtes le meilleur chanteur actuellement français. C'est vrai. Oui, bon. Bravo! Gospodin Beko nam je rekao da se on potpuno slaže s tim što štampa danas govori da je on najbolji pevač francuski u ovome trenutku. Monsieur Bécaud, excusez-moi. Bon, oui, c'est ça. Monsieur Bécaud, permettez-moi de vous poser encore une question. Je préférais vous demander ce que vous pensez de notre chanteuse Olivera Vučo qui chante avec vous dans ce programme. Je pense, vous parliez tout à l'heure de la presse qui disait que j'étais un bon chanteur. Je voudrais vous rappeler que la presse parisienne a accueilli merveilleusement Olivera et qu'elle lui a fait un très très gros succès, mais ça ne suffit pas. Ah bon? Parce que la presse est une chose, le public c'est autre chose. Et le public, chaque soir, fait encore beaucoup plus que la presse. Gospodin Beku nam je rekao da je francuska štampa pozdravila i vrlo toplo primila Oliveru Vučo, ali da ono što kaže francuska štampa to je jedno, a ono što kaže parijska publika to je drugo. I on sa svoje strane, rekao nam je sada, želi da potvrdi da svakoga dana francuska publika sve više pokazuje da je vrlo zadovoljna onim kako je Olivera Vučo nastupila i kako se predstavila francuskoj publici. Je vous remercie beaucoup. Je pense que votre pays a beaucoup de chance d'avoir un ambassadeur comme Olivera. Gospodin Beko je rekao da smatra da Jugoslavija ima jako mnogo sreće što ima takvog jednog ambasadora kao što je Olivera Vučo. Olivera Vučo, ja mislim da posle ovog što je rekao gospodin Beko nemam šta naročito da vas pitam, ali bih ipak hteo, ako mi dozvolite da budem indiskretan, pa da vas pitam kako ste se osjećali pre prvog nastupa, kako se osjećate sada kada već uveliko teče program? Pre nastupa vrlo sam se plašila, zato što ja nemam mnogo iskustva kao pevačica na sceni. Jako sam se plašila što nastupam pored tako jedne velike zvezde kao što je Gilbert Bécaud. Međutim... Madame Olivera dit qu'elle avait en avant le trac. C'est normal. Ja sam se toliko plašila. Dites-lui que quand on est si belle, on donne le trac. On n'a pas. Ah bon? Kaže, kada je neko tako lep kao Olivera Vučo, onda nije ni čudo što je imala u početku treme. Jako sam se jako plašila, međutim stvarno me publika uverila da nema više razloga da se plašim. Monsieur Bécaud, merci beaucoup. Madame Olivera, merci beaucoup pour l'interview. Ja vam se zahvaljujem jako mnogo na intervju. Madame Olivera, Monsieur Bécaud, sur scène. Izvinjavam se, moram da završim ovaj intervju, dragi gledaoci. Kao što vidite, u ovome trenutku Olivera Vučo i Gilbert Bécaud izlaze na scenu. Snimali ste 8 filmova u inostranstvu. Jeste, sa poznatim rediteljima. Recimo, snimala sam sa Albertom Latuadom, gospođicu doktora, ako treba da ređam sada, mada to stvarno, mislim, više nije ništa važno, ali... Pa eto, snimala sam i sa Metsonom, švedskim rediteljem koji je dobitnik Oscara za onaj film, ona je igrala samo jedno leto, a moj film se zvao Ani i Ev.
Snimala sam sa jednim engleskim rediteljem film koji je te godine bio najpopularniji u Nemačkoj, Proganjanje veštica. Snimala sam sa jednim mladim rediteljem Novoga talasa, vrlo uglednim iz zapadnog Berlina, Velika sivo-plava ptica koji nikada nije viđen ovde. Snimala sam nekoliko filmova u Italiji i radila sam, ako treba sad da se hvalim, radila sam sa poznatim kompozitorima. Imala sam stvarno tu sreću i čast, mogu reći, da su za mene pisali veliki kompozitori. Recimo, moj sin, kada je otkrio da je Ennio Morricone za mene pisao muziku, mama, kaže, pa tebi je on pisao. Reku, pa jeste, sine. Recimo, Ennio Morricone, pa onda Charles Dumont, koji je pisao one sve najlepše šansone za Edith Piaf, pa onda japanski kompozitor Dome Suzuki. U Japanu sam i snimala nekoliko ploča i ovako što je kuriozitet, da sam zastupala Japan na velikom međunarodnom festivalu u Tokiju sa zaista najvećim zvezdama sveta, među kojima je recimo bio Tom Jones, onda Sammy Davis, onda Olivia Newton-John i sada ne ređamo sve, nije bitno. Da li istina, to me jako zanima, da vam je Orson Welles jednom prilikom rekao da je želio da snima film o četnicima? Da, ja sam bila u prilici da tako budem sa Orson Wellesom i tada sam stvarno videla pravog genija. To je fascinantna ličnost, zaista, i sa njim sam bila dugo u razgovoru i on je opsesivno pričao da mu je velika želja da snima film o četnicima i eto nije realizovao. Družili se sa Kurosavom i to posle njegovog pokušaja samoubistva. Jeste, nekoliko mojih filmova je bilo u Japanu i to zaista sa velikim uspehom. Bili su Skupljači perja, pa je onda na velika vrata došao film Goja, koji je imao 2 međunarodne nagrade, jednu u Moskvi, jednu u Veneciji. Nun, wohin gehen wir jetzt? Wünschen Sie noch eine andere Taverne zu besuchen? Nein. Ich wünsche, dein Atelier zu sehen. Donna Maria Luisa Hoch zu Ross. Sie wagen es, die Italienerin so hässlich zu malen, wie sie ist? Erlaubt sie Ihnen das? Donna Maria Luisa ist eine kluge Frau. Darum wünscht sie, dass ihre Porträts ihr ähnlich sind. Wenn eine Frau so aussieht, muss sie wenigstens klug sein. Vielleicht darf ich Ihnen etwas anbieten, Frau Herzogin. Wenn Sie mich noch einmal Frau Herzogin nennen, gehe ich. Das glaube ich nicht. Ich weiß, Sie werden nicht gehen, Frau Herzogin. Sie werden bleiben. Bleiben und mich kaputt machen. Warum sollte ich dich kaputt machen? Warum? Upravo smo videli odlomak iz filma Goja, snimljenog u koprodukciji između Istočne Nemačke i Sovjetskog saveza, u kome glavnu ulogu vojvotkinju od Albe igra Olivera Katarina. Olivera, ovo je sigurno divna uloga, ali recite mi kako ste se snalazili... Recite mi kako ste se snalazili igrajući špansku kontesu u toj internacionalnoj ekipi u kojoj je bilo Nemaca, Bugara, Rusa, Poljaka i nešto malo Jugoslovena na čelu sa vama?
Pa znate, pravo je zadovoljstvo raditi u jednoj ekipi gde ima toliko nacionalnosti. Mislim, ponovo, po ne znam koji put, jer ja sam dosta radila, mislim, sa stranim ekipama, po ko zna koji put sam se uverila da smo svi isti u stvari i da nema prave razlike, mislim, u radu, nikakve, svi radimo na isti način, naravno ako su u pitanju pravi umetnici. Kada govorimo o nesrećama, onda se sjetimo i najstrašnijeg događaja iz vašeg života o kome niste mogli da govorite. Pa to je zaista strašno, mislim. Eto, tako je htela moja sudbina. Kad je bio zemljotres u Crnoj Gori, to je u stvari obeležilo kasnije moj život ceo. Od tada u stvari počinje potpuno moje nestajanje. Zagrebačka jedna ekipa Zagrebačke televizije, konkretno Nela Eržišnik, pozvala me da budem sa njima na jednom brodu koji se zvao Nirvana, mislim to je vrhunac cinizma. Nirvana se zvao i da ja tim brodom idem po jugu Jadrana, po Crnoj Gori koja je tada bila pogođena zemljotresom. Ja oduševljena prihvatim to, nađem se sama potpuno među nepoznatim ljudima, nađem se u stvari u žiži jedne mafije, najstrašnije mafije, sama na brodu i tu doživim najneverovatnije stvari, da 6 dana budem bez sna, očigledno nekim sredstvom drogirana. Tako da sam ja tu ponižavana, lomljena, dovedena do nervnog sloma. Završila sam tako što sam pobegla sa tog broda, vrišteći u pomoć na trgu Herceg Novog. Završila sam na klinici vojno-medicinskoj. Sad, znate šta je tu najstrašnije i šta je mene u stvari najviše pogodilo? Što se ta pretnja ustaška 79. godine realizovala ovde u sred Beograda. Ja zaista ja nestajem. Dakle, ono što su oni pretili da mene neće biti, mene zaista nije ni bilo. To me je zabolelo. Zbog toga sam beskrajno patila, ali ipak ja mislim, ja nisam nikome ni zlo činila, ni zlo mislila. Bog je mene sačuvao. Rodila se jedna divna knjiga iz tih mojih muka. Pročitajte nam pesmu koju ste napisali tada. Jeste, evo mogu sada da vam pročitam. Isidora, to ste vi izabrali. Ova pesma je baš nastala neposredno posle toga užasa. Kažu mi, zaboravi, okameni, ne spominji, sećanja bole. Kažu, mogu opet i crnje i gore. Mozak ti mogu ko praćku razvući. Uzalud ćeš pokušavati da pogodiš koje je tvoja zemlja. Kako ti je ime? Svi putevi vode preoranom groblju gde ti se ni trag mrtvih neće više znati. Kažu, pređi preko svega, oprosti, a znaju dobro da ima preko čega se ne sme i da hoćeš preko čega se ne može. Kažu mi, ćuti, imeć 4 zida sama nisi, mogu te odrati, krečom zatrpati, mogu te naterati da sebe za večeru spremaš, a posle će u talambase da udare i svojim čaušima nalože da objave da si za sve sama kriva. Dokazivaće hladno kako uživaš kad samoj sebi staklo u oči klince pod nokte zakivaš, svoju kožu krojiš i zašivaš. Kažu, ne spominji nikad, budi nema, jezik ko šljivu progutaj, oči nek ti riblje budu, glavu u pesak, u kamen i dremaj. I kada te pitaju, gluva budi, gledaj na drugu stranu, preskoči, mimo iđi,
polako, da se ne oklizneš, da se ne zaglibiš, pazi, u vazduh se preobrazi. Čula nisi ništa, ni videla. Ako prigusti, pusti miši rep da ti izraste i magareće uši. Neka ti dlaka iznikne po telu i čudo svakojako. Samo jezik ne sme da postoji. Ni pošto, nikako. Kažu mi, zaboravi. Ćuti, okameni, ne spominji nikad. Ako pamtiš, razbolećeš se. Niko te ne može spasiti. Spasao me je Bog. Well. Well, Vanessa. So you like the young Baron? That pansy who stinks of perfume. No, I don't sleep with pigs. I could have you denounced as a witch. It's the only way you could get a woman. You will pay for that. I accuse you of having trampled on the cross, of having ridden to the Sabbath, and thrown the holy cross of our Savior into manure so that the skies grew dark and the rain fell upon the earth. No, look at his face. He is the devil. I swear he raped women before burning them. Yes, it's true. Look at his face. He is the devil, not me. Coward! How can you sit there like that? I'm not a witch. I'm not a witch! I'm not a witch! I tell you I'm not a witch! And you all know that. Why don't you do something? Just look! Look, the sign of the devil's on her mouth. She kissed him to bring impotence to the country. She is a witch! Do you hear? She doesn't scream. She doesn't feel pain. Turn her around. She is a witch! Još jedanput ste uprkos ustaškim prijetnjama otišli u sred Zagreba i imali tamo koncert. Posle Broda, jeste. Ja sam posle Broda otišla. Otišla sam sa Dragačevskim trubama i sa grupom seljaka iz Crnuća koje me Akademija nauka mi je posavetovala da uzmem taj najbolji pevački sastav koji imamo, koji je dobio silne međunarodne nagrade za izvorni melos. Došla sam u Zagreb. To je jedan detalj koji je ovako interesantan. Ja sam došla sa 2 orkestra, Janika Balaš, izvorna grupa, duvači i tako dalje. Dolazim, a scena, verujte, samo razasrta ona juta od onih džakova. Nema garderobe, nemam gde ja u beloj haljini nekoj od čipke, onako u narodnom stilu, nemam gde da obesim, neću ja da pravim skandal. Pravim se ja kao da ja to ništa ne vidim, đubrište neko tamo. To je sve video jedan, moram da ga spomenem, slikar Generalić i užasnuo se, stid ga je bilo i rekao je da sam samo njega pozvala da bi on učinio nešto da to izgleda pristojno, a ne tako. Međutim, ja sam na takvu scenu izašla, baš mene briga i koncert je izgledao tako što je bila mračna sala, iz dubine sale, Užičani, moram da kažem, imali su pištolje pozadnje u kesama. Izlazili su kroz salu sa
i svirali su Oj Užice, mali Carigrade. I tako je moj koncert krenuo. Koncert je trajao, dok je trajao, narod je to fantastično prihvatio, ja moram da to priznam. Zagrebačka publika, puna hala, pevala je sa mnom zajedno. Da bi kasnije u štampi izašli tako pogrdni tekstovi koji su čak grdili publiku kako je smela da dozvoli da padne u trans kad je takva jedna, kaže, garava došla. Pa tu crkaj na pasto, bre. Žeravte Ajme ko tebi tu. A vela, poloće. Mukla, bre, Boro. Ak je pan Somura. Al te džilabes. A ne da se vataš. Aj, da zazna bila, oj, da nu. Tiš moju galobušku, aj, da zazna bila, maju raskudrjavuju, jer omale, vidamo je čavole, vidamo jer omale, vidamo čavole, Lumi kesu ti čamere si ti čeo sad ćeo te karte. Nikad ne bi više nikad ćela karte. Te dželem kad ćela karte. Te dželem kako si majster. Dželem, lungo ne dromeja. Maladilem, šukare romeja. Dželem, lungo ne dromeja. Maladilem, šukare romeja. Andatare, katare bugare. Katare. Jo, opet me ubo. Andatare, katare bugare. Pa mislim, ja sam jedan patriota, autentični, pravi patriota, to uvek volim da kažem. A da sam Srpkinja, to sam, ponosna sam zbog toga i to nekim ljudima smeta i nervira ih. I pošto sam ja bila izvređana jako, vi znate, čak sam i tužila onog Alimpića koji me nazvao profuknjačom, znate. 3 godine se vodio taj sud i na kraju je ipak nikako završen, jednostavno stvar je završila tako što nikome nije ni dosuđeno, ni presuđeno. Znači, nisam mogla da dođem do pravde. Ja sam onda napisala pesmu. Ispovedila se Vojvodi Sinđeliću. Kad već nemam kome i nikome ne čuje i nikome ne razume, Vojvodo, ti si mrtav, ali nisi mrtav, živiš. Živiš u nama, živiš. I ti mene čuješ, i ti mene razumeš, i ti ćeš i meni i celom mom narodu dati snagu da prevaziđemo sve ovo. Ovaj mrak, da skinemo ovu pomrčinu sa naših očiju. Jel znate tu pjesmu? Znam je. U dahu sam je napisala i zapamtila, inače ne znam svoje pesme na pamet, vrlo slabo. Pred seni tvojom svetlom, hrabri Vojvodo stojim. Ja, žena uboga,
za krst časni prikovana. Ptica mi iz grudi prhnu nema, molitva kamenovana. O, sudbino roda moga, svetim moštima ispisana. Srce mi kandilo bolno, strepe jablanovi beli nad uzvišenom lepotom što vrele virove stvara. Istina se u trnov venac pretvara. Slobodo, očiju plavih, branili smo te uvek i branit ćemo ako treba i od nas samih. Neka si večna ćele kulo, nek blista ime tvoje, nek ti je večna slava Vojvodo Sinđeliću, da svjaticija imja tvoje. Ja sam svoja. Ja sam stvarno svoja uvek bila i borila se za neku ljudsku pravdu i borila se za lepotu. I ono što mogu da kažem odgovorno i da tvrdim, ako ovaj narod misli da se izbavi iz ovoga mraka, on se mora vratiti svojoj veri pravoslavnoj. Jedino to može da nas spase. Ja znam kad to kažem nekim ateistima, pa oni mi se smeju, pa oni me gledaju kao tako da sam ja zastarela. I tako, mislim, već sve ono što ide s tim. To je tako bolno, naročito kod mladih ljudi kad ja to vidim. Međutim, kad sam skoro čula, tu noća sam čula u stvari, da su neka deca pravili neko čudo, neki kriminal, mala deca, 10-12 godina.
To se nikad ranije kod nas nije dešavalo. To je upravo zato što smo obezboženi, što nemamo osjećanje za svetinju. Onda, mislim, dosta smo pretrpeli lošeg uticaja sa zapada. Znate, uvek nam je ta kultura, to nam je nešto. Uvek smo neke komplekse imali gledajući na taj zapad koji je tako valjao se u bogatstvu, razumete, ali isto tako i trunuo duboko u duši, trunuo. Znate, čak naši vrhunski intelektualci, ja mislim da imaju listom sa časnim izuzecima, imaju debele komplekse od te Evrope, znate, koji se stalno udvaraju i tako dalje. Znam da je to sad nezahvalno govoriti kad smo mi ovako teško siromašni, kad nam je ovako užasno teško. Sada govoriti o nebeskoj zemlji, to je strašno, hoće da vas linčuju. Mislite da vi za nekoga radite, da vi nekoga blefirate, da vi ne... Međutim, evo im, pardon, knjige svi treba da pročitaju od našeg svetog oca, episkopa Nikolaja. Pošto su mene napali, jer ja govorim o svetoj zemlji, evo, samo da im pročitam šta im on poručuje. Grešili smo i ispaštali smo. Uvredili smo Gospoda Boga, kažnjeni smo. Ukaljali smo se svakim nevaljanstvom, oprali smo se krvlju i suzama. Pogazili smo sve što je precima bilo sveto, zato smo bili pogaženi. Imali smo školu bez vere, politiku bez poštenja, vojsku bez rodoljublja, državu bez Božijeg blagoslova, otuda nam propast i škole, i politike, i vojske, i države. Ja mislim da bi ovo bilo sasvim dovoljno. Uz molbu slobodoumnim kozmopolitama i ateistima da ne traže sad ponovo Oliverinu ideološku podobnost, najavljujem njenu pjesmu Molitva koju je pisao čuveni borac na frontu, inače Rus, Vadim Bakov, a muziku za pjesmu je sama komponovala Olivera. И благословенно будет имя Твое. Прости, Боже, грехи, кои согрешили ми на земле. Видишь, Боже, как страдает на земле славянская душа. Нас никто не понимает, и судьба не стоит ни гроша. Нас никто не понимает, и судьба не стоит ни гроша. Помнишь, Боже, било время, шли на бой во имя Твое. Война это наше бремя,